душице і з батьків віце, твоє темне весь стало ти досаді. Не буде дете, опусті папуче, до дені я суче. Kako se snašao u ulozi žirija? Odlično, mnogo bolje nego u ulozi takmičara pre 6, da ne kažem sad koliko godina. Ove, više mi prija ova uloga, mada je ponekad nezahvalna zato što znam kako se ti ljudi osjećaju i znam koliko može da ih pogodi negde komentar ili ne. Mene, kad se setim idola, nešto pretrano nisu pogađali komentari. Uzimala sam samo ove, pozitivne i negativne kritike kao nešto na čemu ću da poradim u narednim emisijama i da prevaziđem samu sebe. Ove, tako da ja nisam imala problem s tim, pa negde polazim od toga da, da to ljudima nije strašno kad čuju, čak i ako je neka negativna kritika u pitanju. Sve takmičare pre finala, znači sam bila u jednoj emisiji u žiriju i sama sam ponikla iz jedne takve emisije Trikadur i zaista podržavam sve ovakve emisije i Stars, Volatac ponovo radi Trikadur, Operacija Triumf, recimo sve te emisije koje podržavaju mlade ljude koji su talentovani, koji nisu poznati i koji nemaju načina kako da se predstave javnosti. Jeste možda duži put, ali ja mislim da je dugotrajniji i da je pošteniji, tako da zaista sam večeras došla ovdje njih da podržim i eto da otmam neku pesmu. Jovana Repović. Veliki aplauz, budite kolegijalni, veliki aplauz. Meni je velika čast da sada proglasim novu pop zvezdu Srbije koja osvaja nagradu u vrednosti od 100.000 evra, Jovanu Repović. Oduševljenje vlada i među našim takmičarima, a i u publici je situacija posebno zagrejana. Očekivala sam pobjedu nekoga. Ali, iako su mi rekli da sam favorit, ipak do kraja se ne zna. Zato što mene su iskreno oduševili ljudi na ovoj finalnoj večeri. Oni koji su bili onako na polufinalu su tada razbili sve. Tako da, ja mislim da je bila konkurencija baš teško. Planiram da se prepustim toj produkciji, pošto je trebalo bi da se snimate neki album, spot, nemam pojma marketing, ne samo ja, nego i ovi ostali. I pretpostavljam da će tu dosta vremena da mi uzimaju mediji, s obzirom da sad kao eto, koliko toliko propraćen festival, pa kao prva godina takmičenja Stars, tako da verujem da će dosta vremena to da mi oduzme. Završavam fakultet valjda ove godine i to je to. I'm